dan, dobrodošli u jednu emisiju Otvoreni Balkan na Studiju B. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić potpisao je odluku o povećanju broja specijalnih jedinica u Srbiji. Koliko je važno jačanje odbrambenih snaga u kontekstu situacije u regionu, ali i u svetu, pitam moje današnje goste. Gospodin Miloš Garić, Kosovo Online, poštovanje, dobro nam došli. Poštovanje vama, dobar dan, hvala na pozivu. Hvala i vama što ste tu. I Srđan Barac iz Centra za društvenu stabilnost. Gospodine Barac, dobar dan i vama i dobro nam došli. Dobar dan vama, vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evo, čuli ste da je predsednik Vučić potpisao odluku o povećanju broja specijalnih jedinica u Srbiji. Koliko je to važno sada u situaciji, kako znamo da postoji u regionu, ali i u svetu, koliko je to važno za neko odvraćanje potencijalnih neprijatelja, ali i važno da pokažemo sliku naše vojske svetu? Do sada se teorija odvraćanja pokazala kao jedna od najuspešnijih teorija za očuvanje mira i stabilnosti. I ovo povećanje odbrambenih kapaciteta naše vojske, verujem da je u tu svrhu i da će imati efekta. Jer od kad je izmišljena ova nuklearna bomba, koristi se najuspešnije kao teorija odvraćanja, koja znači da prevedemo, znači šta sve ja mogu da ti uradim, nemoj da se igraš sa mnom na neki narodski jezik, da predamo tu teoriju. Povećanje, značajno povećanje naših specijalnih oružanih snaga, mislim da je upravo ta poruka, da kažemo, ljudima, predstavnicima političkih elita u regionu, da ne pokušavaju da napadnu Srbe, da ne pokušavaju da izazovu ponovo incidente, da napadaju naše svetinje, jer naša država je ovaj put spremna da odgovori i spremna da zaštiti naše građane. To je, ja mislim, najvažnija poruka. A s druge strane, evo samo da ne dužim, juče smo u parlamentu Kosova imali dve važne poruke. Prva važna poruka jeste bila upravo Srbima na prostoru Kosova i Metohije. Neće im biti normalan život. Znači, opozicija se protivila i rekla ako Albin Kurti potpiše taj program ili kako oni su to nazvali, osnivanje zajednice srpske opština, mi ćemo izaći na ulice i mi ćemo protestovati. To je poruka Srbima. Nećemo omogućiti normalan život. Ali druga važna poruka jeste bila međunarodnoj zajednici da oni imaju konsenzus oko tog pitanja. E, zato je važna ova naša poruka. Da i mi imamo konsenzus oko ovog pitanja, da mi jasno znamo šta su crvene linije i da kažemo, pokušamo anuliramo ono što se desilo u našem parlamentu, gde su određene političke opcije pokazivale svetu i sad to vidimo kao epilog. Mi smo videli recimo da je u Nemačkoj njihov javni servis objavio da su u našem parlamentu, da kažemo, desničarske grupacije napadale predsjednika da je izdajnik. To je signal ili poruka preko mi nemamo, u sensu mi nismo jedinstveni. Baš suprotno, mi moramo da pokažemo na ovoj temi da smo jedinstveni, mi moramo da pokažemo na ovoj temi da znamo šta su naši nacionalni i naši državni interesi. Gospodine Gariću, kako vi vidite odluku o povećanju broja specijalnih jedinica? Kakvu poruku šaljemo svetu u ovom sada trenutku, eto, krize u regionu, ali i svetu? Jako važna poruka i neophodna. Neophodna Srbiji u ovom trenutku u kome se nalazimo, na ovom našem prostoru na kome živimo. Znamo koliko preti opasnosti sa svih strana i kao što reče kolega, ta poruka zapravo govori da je država Srbija spremna da se brani i da će biti sve spremnija i da će biti u stanju da pruži otpor u slučaju ako neko bude pokušao da ugrozi naš narod ili naše svetinje ili sve ono što je na ovom prostoru na kojem žive Srbi nama od vitalnog značaja. Jer kada pogledamo unazad, evo, blisku neku prošlost, poslednjih 20-ak i nešto godina, tako, mi smo videli da smo posle onih ratova 90-ih, a naročito posle bombardovanja 99-te, sprovodili jednu politiku koja bi mogla da se nazove politika prihvatanja, prilagođavanja, popuštanja, preuzimanja na sebe nečega što je od krivice pa preko svih onih ostalih stvari za sve događaje koji su bili i onda smo uništili vojsku, dozvolili smo da nam vojska potpuno propadne. Dozvolili smo da donosimo neke odluke koje nisu bile sa aspekta dostojanstva jedne države ispravne. Tu pre svega mislim da ta hapšenja silna, stotine ljudi koji su izručeni u Hag, pa smo onda imali i ono oslobađanje terorista OVK
koje je bilo skandalozno sa ovog aspekta sada kada gledate, vi ste tada pustili Aljbina Kurtija, braću Mazreku, neke od najozloglašenijih terorista OVK. Niste zauzvrat tražili da, na primjer, Albanci puste iz onih zatvora kojima su držali Srbe bilo koga od naših ljudi. Mi smo zaboravili bitku na Košarama, nismo govorili o Oluji, mi smo mnogo toga u tom periodu gurnuli u stranu, dozvolili smo da budemo negde na kolenima i to je ta bila politika, strategija koja očigledno nije dobra jer vodi državu u jedan potpuno pogrešan smer da bude nemoćna da se odupre. U posljednjih 10 godina jačanjem vojske upravo, podizanjem nivoa borbene gotovosti, vraćanjem dostojanstva oficirima, vojnicima, policajcima, svim onim ljudima koji su u uniformi, koji treba da brane ovu državu, tako i ovaj narod. E, mi smo sada na jednom putu da možemo da odvratimo opasnost od nas i da možemo da sprovodimo tu jednu politiku uspostavljanja dobrih veza širom sveta sa svima kojim nam žele dobro i koji žele saradnju sa Srbijom. To je ta politika koju jako uspešno predsjednik Vučić provodi posljednjih godina i naša spoljna politika. Naročito je sada to važno u ovom kontekstu kada vidimo koliko je nestabilan period naše područje, rat u Ukrajini, naoružavanje Albanaca na Kosovu, ugrožavanje Srba, ugrožavanje Srba u celom regionu. Vi kada pogledate od Kosova, Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, sve su to područje na kojima prete opasnosti eventualne za Srbe i onda jedna jaka država Srbija sa svojom jakom oružanom snagom je onaj garant koji Srbima pruža, kakvu takvu garanciju za budućnost, da mogu da se osjećaju na svom prostoru tamo gde žive kao slobodni, bezbedni ljudi. I to je ono što je zaista jako važno i zbog toga to što predsjednik Vučić u poslednje vreme insistira na vraćanju dostojanstva oružanim snagama, na ulaganju u vojsku, u oružane snage, u naoružanje, je jedna od ključnih stvari kako bi mi mogli da opstanemo ovde, jer kao što rekao smo malo pre, nemamo atomsku bombu. A pošto nemamo atomsku bombu, moramo da pronalazimo one druge načine koji su nam na raspolaganju, a to je upravo ta jaka vojska koja će da odvrati sve one koji bi možda pomislili i poželili da nas ugroze na bilo koji način. Dobro. Kurti je prihvatio sporazum koji predlažu Francuska i Nemačka, jer je, kako kaže, bio pod pritiskom. Ipak on okleva u formiranju zajednice srpskih opština. Evropska unija razmatra 6 uslova koje je Albin Kurti postavio kada je reč o formiranju zajednice srpskih opština. Šta možemo dalje da očekujemo, gospodine Bogdanoviću? Samo kratak osvrt na izlaganje kolege. Kultura sećanja je nama bila zabranjena i mislim da je to veliki propust u toj nekoj eri ili periodu o kom je kolega govorio, jer kada zabranimo kulturu sećanja, što nama je bilo zabranjeno, mi smo udarili na naš nacionalni identitet, mi smo udarili na našu istoriju i to je bilo jako opasno. Na svu sreću sa tim smo stali i sada možemo slobodno da pričamo o tom i mislim da tu sad bar u studiju imamo konsenzus da je to mnogo važno u sklopu ovako složenih geopolitičkih odnosa da možemo da se bavimo našom kulturom sećanja koja je važna. Odgovor na tvoje pitanje bi bio da ne znamo još šta se valja iza brega. Bile su 2 runde pregovora u ambasadi SAD-a u Prištini, gde su bili pozvani opozicioni lideri, predstavnici političkih elita, nevladin sektor, koji bi sproveli osnivanje zajednice srpske opštine. S druge strane, sada vidimo u parlamentu da je bilo tu opstrukcija kada je Albin Kurti rekao da podržava. Ali Albin Kurti je rekao da okviran sporazum, ne sporazum, nego okvir za pregovore da podržava i naglasio 6 uslova. Dobro, to je činjenica, ali mi smo videli šta znači ti pritisci. Da oni njega već koliko meseci ne mogu da primoraju, meni to ne zvuči realno. Ako je uspeo da lupi šamar Evropske unije, ja ne verujem da može da lupi šamar Vašingtonu. Znači sad smo doveli u tu ravan da je pitanje ko je jači, Vašington ili Albin Kurti. Meni, kad stavimo to na ta slage, mislim da ukoliko dozvole sebi da jedan Albin Kurti bude jači od njih, stvarno ćemo dovesti u pitanje. S druge strane, moramo da dovedemo u pitanje šta je sa evropskim vrednostima, šta je sa celokupnim evropskim nasljeđem, ukoliko oni krše međunarodne sporazume. Kakva je to vladavina prava na koju se Evropska zajednica i Evropska unija pozivaju? Jer međunarodni sporazum je briselski sporazum. Zašto je međunarodni? Jer je garant i potpisnik Evropska unija. Ukoliko ona gazi to, kako možemo ponovo pregovarati o tome? A apsurdno je ovaj 6 tačaka, neće 3, 6 prva. Apsurdno, kaže, ne smije biti suprotnosti s ustavom i zakonima Kosova. Član 19 Kosova, ustava takozvanog Kosova, govori upravo o snazi koji imaju potpisani ratifikovani međunarodni sporazum. Znači imaju veću pravnu snagu
nego što ima i ustav i zakon. Znači, to je apsurdno razgovarati prosto. Zašto ići nadalje kad je prva apsurda? Znači, on sa tih šest ustava je pokazao se ponovo kao vrlo nerazumno. Sad je imao razumnu izjavu, ali nije smeo da se vrati u parlament. Čisto da objasnimo. Znači, juče je bila sednica koja je prekinuta. Albin Kurti je izneo to. Čuli smo neke oštre polemike iz opozicije da je bilo tu nezadovoljstva. Prekinula se sednica i mi sad čekamo nastavak te sednice. Vidjet ćemo šta će se dešavati. Vidjet ćemo šta se valje iza brega. Ali opet, ja stalno govorim da mi moramo da tražimo put preko Vašingtona. I dobro je što imamo trenutno verbalnu dobru komunikaciju. Ali, nažalost, mi dalje ne vidimo konkretne korake. Osim onda što smo videli da su Srbi koji su bili nepravedno utamničeni, ne zatvoreni, ali zatvoren je neko ode u instituciju predviđenu za to. A ovde kad je neko zatvoren u neljudskim uslovima, to je srednjovekovno utamničenje. Jedino smo tu videli da oni imaju polugu, da imaju duboku državu čak i na Kosovo i Metohiji, da mogu da deluju na terenu. Postavlja se pravo pitanje zašto sada ne deluju na terenu. Zašto sada se ne krene sa osnivanjem zajednice Srpska opština. I drugo važno pitanje je, s obzirom da iz Berlina dobijamo konstantno negativne tonove. Znači, Brisel se još malo ublažio, ali ambasada Nemačke u Prištini je rekla, pa nije baš upitno sad osnivati zajednicu srpske opštine, da to stvara destabilizaciju tog regiona i to stvara, da kažemo, konflikte na tom terenu. To je apsurdno u ovom trenutku, ali mi moramo onda se pozvati na Vašington i Sjedinjene Američke Države koje ne žele destabilizaciju tog regiona, kojima je sad u interesu da to bude mir. I s druge strane, ja mislim da je Evropi u ovom trenutku izuzetno važno da upišu bar neku pobedu. Mi vidimo da ovo u Ukrajini se pretvara u veliki poraz Evrope i mislim da ukoliko im je stalo do pobede, da mora da se insistira na tome da se osnuje zajednica srpska opština, da se Srbima omogući minimum ljudski za život. Jer ono što mi vidimo, čak i nemački mediji su počeli da pišu o tome i bili su intervjui. Napadima na Srbe. Tako je, i da nije moguće Srbima normalan život. Da li da Albin Kurti sada postavlja uslove kada smo mi potpisali briselski sporazum i zašto ne postavlja uslove, znamo mi šta on sve radi, ali zašto ih Evropska unija razmatra uopšte kada imamo dogovor kojeg trebamo da se držimo? Mislim da je zbog Berlina, jer Berlin je ta kočnica i ukoliko treba da gledamo u okviru Evropske unije, išao bih preko Pariza, preko Francuske, jer mislim da nam je tu malo blaža opcija, ali svakako i dalje je nedovoljno dobra. A ja mislim da mi ipak treba da stvorimo ovo što govorim, da stvorimo tu sliku i da pokušamo se da radimo na tome da je ovo njihov poraz, jer ovo suštinski jeste njihov poraz, ovo je šamar njima i mislim da u ovom trenutku to oni sebi ne smiju da dozvole. Dodat ću, malo ću se odaditi o teme, ali čisto mala paralela. Desio se zemljotres, Turska i Sirija. U Siriji nema pomoći, nema adekvatne pomoći. E, to je to dvostruke aršini na delu, koji su sad već počeli izuzetno da nerviraju u okviru evropskog društva. Ipak građani, Srbija je otvorila broj kako možemo da pomognemo Siriji i to je dobro. Ipak građani Evrope u nekom delu imaju svest i imaju izgrađeno to društvo da ne mogu ostati nemi na sve ovo. I mislim da je potrebno da plasiramo takve informacije, a ne da se plasiraju informacije da su mi razjedini, da se prave haosi u našem parlamentu i takvi poruke koje ne dovode našim nacionalnim i državnim interesima. Gospodine Gariću, evo, Kurti je prihvatio predlog Francuske i Nemačke, međutim i dalje okleva da se formira zajednica srpskih opština. Šta vi vidite dalje? Kako će se situacija razvijeti? Sve to što se zbiva danas vezano za odbijanje Albanaca uporno da realizuju te obaveze i sporazuma koje su potpisivali i ta tvrdoglavost Albina Kurtija, nije to slučajno. To je politika albanska na ovom prostoru više decenijska. Oni su navikli da budu uz ono koje je jači i da negdje iza njegovih velikih leđa ostvaruju svoje interese i tako su radili i vreme svetskih ratova jednog i drugog, pa su sačekali moment kada se raspala ona stara država Jugoslavija da dobiju tu podršku koju su očekivali i koja je bila, nažalost, već spremna sa zapada za realizaciju njihovog plana o stvaranju te velike Albanije. Kosovo je taj jedan stepenik koji oni hoće da urade pre nego što se realizuje taj ceo projekat, a potpuno jasno da je u finalu njima ideja velika Albanija. I ništa čudno da danas Kurti nastavlja samo na isti onaj način kao što su njegovi prethodnici, potpisujući sporazume, uopšte nema nameru da ih sprovodi.
Jer sa zapada su očigledno uvek dolazili signali, samo vi to potpisujte sa Beogradom, a ne morate ništa da sprovodite, mi ćemo to sa Beogradom da rešavamo. Jer zapad je mislio da je rešio stvar, da su posle 99. i povlačenja države Srbije u ogromnom delu tog suvereniteta koji smo imali na prostoru Kosmetskih, pa povlačenje toga sa tog prostora, oni su mislili da su rešili tu stvar i da će kroz nekoliko godina najkasnije država Srbija, Beograd na ovaj i onaj način biti pritisnut da prihvati faktičko stanje i da odustane. Bili su na dobrom putu, zaista nekoliko godina se država Srbija jako loše tu postavljala, vukla pogrešne poteze, nije preduzimala ništa. Ali smo, evo, došli u poziciju, na svu sreću, da unazad nekoliko godina, 7-8, a posebno u ove 3-4 posljednje godine, postavimo temu Kosova i Metohije tamo gde treba, na onaj najviši međunarodni nivo, i da se Kosova i Metohija kao taj svetski globalni problem prosmatruju kroz prizmu međunarodnog prava i poštovanja međunarodnog poretka, jer to je jedini onaj način i put koji nama brani interese, koji interes države Srbije štiti, a koji otvara i ukazuje na sve one greške i podmetanja koje su bile umeđu vremenu u pokušaju da se na mala vrata, da se na silu, da se putem ucena, putem svršenog čina sprovede plan o otimanju dela teritorije države Srbije. I evo, sada je taj moment negde gde se sve jasno jako vidi. Gde se vidi koja je bila ideja Zapada i koja je još uvek. Oni misle da je sada negde moment da se finalizuje ta priča i da se Srbija konačno slomi, da se Beograd dovede do momenta u kojem će da prihvati da je Kosovo nezavisno, pa se zato ovi planovi i ovi predlozi pojavljuju. Ali se shvata negde umeđu vremenu da je ipak Srbija ta ključna zemlja Balkana i da smo mi uspeli da se izborimo za ono što je prirodno Srbima na ovom prostoru, to su da smo mi zaista taj narod koji je kičma ovog prostora i da vi ako lomite Srbe, lomite kičmu čitavog Balkana i izazivate ogromnu nesreću, nestabilnost i mogućnost za i te kako opasne stvari koje su bile ovde, više puta se ponavljale i mislim da smo negde naučili neke lekcije da bi morali da sprečimo da se to opet dešava. I zbog toga Amerika i Vašington, kao ona sila koja razume jako dobro situaciju, koja očigledno želi da ovaj prostor stavi pod svoju kontrolu, ali na jedan mudar, pametan način, ne na silu kako to pokušavaju Nemci, nego kroz jednu politiku otvaranja saradnje, tog otvorenog Balkana, kako se zove emisija, ali tako, saradnje između naroda koji ovde žive, da se nalaze putevi, da se one teške teme u političkom smislu nekako onda smire i da se traže rešenja koje bi bila optimalna. I zbog toga je ovo jako važno što su sada oni krenuli da pritiskaju konačno Prištinu i što sada Priština, Albanci u Prištini, po prvi put se nalaze u situaciji da dolaze u konflikt sa Vašingtonom, sa onom stranom koja ih je milovala po glavi sve ove godine, koja im je omogućila da se albanski narod podigao i tekako na tom stepenu razvoja. Dobili su i državu Albaniju početkom 20. veka, pa su sad pomislili da mogu dobiju još jednu državu, Kosovo, pa da se šire u ovom regionu, da stvaraju taj svoj veliki prostor. I sada dolaze do toga da ih Amerikanci ograničavaju. Zbog toga Aljbin Kurti, zato što je to čovjek ekstremista, lenjinista, čovjek koji je iznikao iz jedne ideologije koja je ekstremna u svakom pogledu, a veliko albanski nacionalista pritom, on sad ne može da prihvati da ga neko ograničava u sprovođenju njegovog plana. I zato se on sada svađa sa Amerikancima. On ne može da podnese da njega oni ograničavaju i da mu kažu, ne može to, Aljbine, moraš malo da sad ipak popustiš, moraš malo te svoje zahteve da koriguješ, moraš da ispuniš ono što ste potpisali, te obaveze koje ste preuzeli. On još uvijek pruža tome otpor. To je taj refleks prirodni, jer to je čovjek ekstremista iznikao iz te ideologije Adema Demaćija i celog ambijenta u komunističkoj Jugoslaviji. I oni misle da im se sve može, da će njima uvijek da se popušta, da će uvijek da im se otvara mogućnost da oni sprovode tu svoju politiku na tako bahat jedan način, a u ovom slučaju to je jedna antisrpska politika potpuno dovedena do onih krajnosti gde se ugrožava bezbednost Srba u ovom trenutku, na svakom koraku na Kosovu i Metohiji. I sada ćemo vidjeti, to je sada jako važno, da vidimo kako će Amerikanci u ovom slučaju da sprovedu ono što su rekli. Oni su rekli da je taj voz vezan za provođenje
formiranja zajednice srpskih opština krenuo sa Kurtijem ili bez njega. Imali su dva sastanka. Kurti se na kraju ukrca u poslednji vagon tog voza sa ovom izjavom da prihvata, pa i pod uslovima. Da li menja, to jeste da. Ogromna promena, to jeste za njega poraz, jer on je do sada čuda činio da bi sprečio. Izlazio na ulice, bacao suzavac. Nekoliko ljudi je stradalo, izgubilo život. Njegovih simpatizera i prislice koji su bili na ulici, koje on izveo tamo u pokušaju da spreči, da se realizuje bilo koji sporazum sa Srbima. E sada je on u situaciji da mora da se kači na taj posljednji vagon i da proba da se na neki način snađe da opstane u političkom smislu, jer ova opozicija ga čeka da ga sruši, to je potpuno jasno. Samo što treba da imamo na umu jednu stvar. Opozicija, Aljbinu Kurtiju, Prištini, Albanci su isti ti ljudi koji na isti način razmišljaju. Neće oni doneti ništa novo i ništa bolje za Srbe. Možda čak i gore. Možda čak i gore, apsolutno. Samo što je to jedna njihova igra. Oni sada, napadajući Aljbina Kurtija, traže prostor za sebe, jer su videli da je on potrošio te svoje kredite koje imao, povlačio pogrešne poteze, nije uradio ništa od onoga što je obećavao. I sada imamo situaciju da vidimo da li su Amerikanci zaista odlučni, kao što se najavljuju, kao što zaista to može da bude. Nama je jako važna saradnja sa Amerikom i mi treba tu saradnju da gradimo. I to je neki proces koji je pred nama u godinama koje slede, jer ja mislim da je to zaista jedan jedini način da mi zadržimo mogućnost da se branimo i da odbranimo naše interese ovde, pre svega na Kosovu i Metohiji, a onda i na celom ovom prostoru gde se Srbi nalaze na Balkanu. I gledalci imaju pravo da učestvuju u našem razgovoru. Imamo nekoga na vezi, malo je duže čekao, izvinjavamo se. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ja bih hteo dva kratka pitanja. Prvo da se držimo teme, ako je na vojska, da se držimo vojske, da se ne vraćamo na skupštinsko zasedanje. Pod broj jedan, mene interesuje kako je hiljade sati potrošeno na televizijama, a da taj francusko-nemački predlog niko nije video. Ni poslanici u Skupštini, koji su zastupnici nas građana, ni normalno naši građani. Zašto mediji režimski ne objave francusko-nemački predlog da vidimo o čemu hiljade sati pričamo? Pod broj dva, mislim da je ovo naoružanje, koliko sam ja shvatio, 3.500 će... 350.000 će biti plata tih specijalaca, to je 3 hiruške plate. Ja mislim da gospodin Vučić hoće da stvori elitnu gardu koja će ga braniti od narodnog nezadovoljstva, pošto će morati da ispuni ono što je pred 10 godina prihvatio, da potpiše nezavisnost Kosova i zato njemu treba vojska. Razumeli smo, dobro. Prvo pitanje je zašto francusko-nemački predlog ne možemo da vidimo, pa zato što je non-paper, to znači da još uvek nije dostupan, ali predsjednik Vučić pozvao opoziciju, je li tako, Srđane, da oni pogledaju taj papir, ali znamo da u francusko-nemačkom predlogu koji su najgori scenari koji mogu da se dese, znamo šta su nam ponudili, šta nisu, i o tome predsjednik i priča u skupini. To je okvir za pregovore i još uvek nije definisano tačno. Znači, jedna reč sve suštinski menja, neka čak i zarez može dosta toga da promeni. I to je važno da istaknemo. Kada se bude dogovorio neki sporazum, on će moći da ima uvid. Ovdje se imaju okviri za pregovore i opozicija imala pravo na uvid i nisu to iskoristili, nažalost, ali ko je iskoristio, on može da ode da vidi. Mi smo čuli od predsjednika šta su ti okviri, čuli smo šta su naše nacionalne crvene linije i mislim da oko toga treba se okupiti. Ovdje sad imali smo uključenje, hvala svakako na komentarima i na pitanju, ali upravo smo čuli od predsjednika da je to crvena linija u kojoj on nikada neće preći. Da treba da traže neko drugo ko bi to radio. Znači, ne znam zašto je ovako opet na ovakav narativ se spinuje se jedan narativ da će on nešto raditi, šta je eksplicitno rekao, ja to nikada neću raditi, pa po cenu toga da krenu da napadaju mene lično, ja ću podneti ostavku, da ne bi napadali Srbiju. Nemojte napadati Srbiju, ja to nikada neću raditi, a građani su na izborima jasno stavili do znanja kome su dali podršku. I ja mislim da mi u našem društvu imamo konsenzus oko toga šta je crvena linija. Crvena linija, da ponovimo, jeste, nema međusobnog priznanja i nema ulaska takozvane države Kosovo u Ujedinjene nacije. To su naše crvene linije i oko toga nema pregovora. Sve ostalo je podložno pregovorima. A zašto je važno da pregovaramo? Jer ukoliko mi ne bismo sad pregovarali, mi bi bili isključeni iz ovog procesa. Mi bismo bili ona strana koja je nerazumna. Mi bismo bili ona strana koja bi bila etablirana kao remetilački faktor, kao neko ko razara ovaj region.
Ovako, mi smo strana koja je razumna, koja je kooperativna i tu se slažem sa sagovornikom, da imamo dosta stvari oko kojih se slažemo, da upravo smo mi time pokazali par važnih stvari. Ja to negde govorim od migrantske krize, pa preko koje krize naša država pokazuje da je spremnija od većine, da ne kažem baš svih, ali mislim da je od svih zemalja na Balkanu, bolje se nosila sa migrantskom krizom, bolje se nosila sa COVID krizom i mislim da se u ovom trenutku bolje nosi sa ovom krizom koja se zove rat u Ukrajini. I da zato mi Vašingtonu i Americi sada predstavljamo kao stožer, neko sa kim mora se razgovarati, jer mi smo oni koji će obezbediti da ovaj region bude miran. Pitao je gospodin da li će plate stvarno biti 350.000 i zašto onda hirurzi nemaju, ali mislim da... Ja mislim da, nisam siguran koliko je plata hirurzima, ali negde znam da je i plata lekarima specijalistama i lekarima opšte prakse duplirana u odnosu na prethodne godine i mislim da isto tako oni sa dežurstvima izlaze na određenu svotu koja ja mislim da je oko 200.000 dinara iz mojih neposrednih saznanja koje sam čuo od ljudi kada sam razgovarao da kada dežuraju i tako dalje. Predsednik je ovde govorio da će oni izlaziti na ovu platu isto tako sa dodacima, sa terenskim i sa svim onim što im pripada. Tako da mislim da slažem se ja sa gledalcem da našim lekarima treba povećati plati. Mislim da se na tome radilo i da će se raditi, ali isto tako ne bih gledao zašto se podiže plata našoj vojci. Mislim da je mnogo važno, kao što smo obrazložili, u teoriji odvraćanja da imamo spremnu vojsku da odgovori, jer trenutno je takav trenutak. Kao što je trenutak kada je bila COVID kriza bila da se duplira plata lekarima, mislim da je sad trenutak da vojsci podignemo plate, jer pazite, ukoliko nemamo bezbednost, šta nam ostaje? U Sjedinjenim Američkim Državama nije nikada tema na izborima ni Sirija, ni Ukrajina, pa ni Srbija, već bezbednost, moja sopstvena bezbednost, to je jedna od osnovnih tema. Mislim da je to nama osnovna tema. Ukoliko nemamo spremnu vojsku, a ukoliko ih ne plaćamo, da li mislite da možemo da očekujemo da ćemo imati vrhunsku vojsku ukoliko nije plaćena? Ne, to je jasno. Teško, da. Imamo još nekog na telefonskom uključenju, izvolite, dobar dan. Izvolite, da. Dobar dan, zovem iz Trgovišta, Miroslav. Izvolite, Miroslave. Pa evo, hteo bih da kažem da bi naša strana mogla da iskoristi mogućnost da jedan od uslova za daljih pregovora bude i povratak naših raseljenih za Kosova kojih ima dosta. Dobro. Hvala vam što ste zvali. Evo, čuli ste, gospodine Gariću, pitanje našeg gledalca Miroslava iz Trgovišta da se reši problem interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Prošao već, eto, koliko godina, od 99. Neki su pokušali da se vrate na prostor Kosova i Metohije, ali su bili u tome sprečeni. To već vi najbolje znate. Apsolutno je čovjek u pravu što se tiče toga koliko je važno da se ljudi u što većem broju vrate na Kosovo i Metohiju, ljudi koji su morali da napuste svoje kuće, svoje njive, svoje imanja, jer su spašavali gole živote u onim prvim danima nakon upada NATO trupa i OVK koja je bila kao prethodnica i znamo te tragične mesece nakon bombardovanja kako je to na Kosovo i Metohiju izgledalo. E, upravo ti ljudi koji su tada otišli nisu imali priliku da se vrate do sada, osim jednog malog zanimarujućeg broja ljudi. I upravo bi to bila jedna od ključnih stvari koje bi u sledećem periodu trebalo da se dogode, da se otvara mogućnost za taj narod da se vrati makar u jednom većem procentu nego što je do sada. Ovo je dosta bilo 4-5%, ali da bi to moglo, mi moramo prvo da obezbedimo da ovi Srbi koji trenutno žive na Kosovu i Metohiji imaju mogućnost opstanka i ostanka na tom prostoru, jer vidimo koliko su ugroženi svakodnevno. Dakle, bezbednost je u ovom trenutku ključno pitanje za Srbe na Kosovu i Metohiji, iza toga odmah i otvaranje mogućnosti za povratak što većeg broja ljudi. To je ona politika koju država Srbija sprovodi u poslednjih nekoliko godina intenzivno, otvarajući mogućnost da Srbi na Kosovu mogu da svoju budućnost vide, da tamo deca imaju dobre škole, da imaju domove zdravlja, da imaju bolnice.
da ima posla, da narod može svoju budućnost da vidi i da gradi, i to je ono što ljudima na Kosovu i Metohiji i Srbima u ovom trenutku jedino i najviše treba. Ali je ključ ipak ta bezbednost koja im se ugrožava iz Prištine i na tome moramo najviše da radimo, i zbog toga sve što činimo i sve što država radi, radi da ih ne bi eventualno dodatno ugrozila, a da probamo da učinimo što pre da se prištinska vlast natera, da prestane sa ovim nasrcajima, napadima svakodnevnim na Srbe, stvaranjem jedne klime koja je potpuno antisrpska, gde se ekstremisti javljaju svakoga dana i rade raznorazna nepočinstva. To sada kada bi nabrajali, moglo bi da potraje pola emisije samo to šta se svakodnevno zbiva na prostoru Kosova i Metohije. Znamo i primjer čoveka koji je pokušao se vrati pa su uhapsili sredinama. Tako je, Srbima je onemogućeno da žive i uopšte obespravljeni su na milion načina. I prevashodni je zadatak zaista da se u ovom periodu ispred nas stvori ambijent i stvore uslovi da Srbi tamo mogu dostati. Svi sporazumi padaju u vodu. Kako mi možemo da pričamo o sporazumima, o dijalogu, o zajednici srpskih opština, o nekakvim predlozima evropskim, američkim, bilo kojim, ako vi u ovom trenutku nemate mogućnost normalno živjeti, imate mržnju i agresiju prema Srbima koji su svakodnevni. I sada i bilo koji sporazum i da se potpiše i da evo čak dođe do zajednice srpskih opština, ili da iza toga mi napravimo bilo kakvo rešenje sa Albancima, pa eto i da hipotetički uzmemo da priznamo Kosovo, znači nešto što je nemoguće da se desi, pa eto i to da kažemo da se desi. Pa vi nemate nikakvu garanciju da Albanci ne bi nastavili sledećeg dana sa istim ovim planom koji sprovode decenijem unazad. Znači potpuno, kako bi to mogli da kažemo, konačno rešenje za Srbe koji sprema Albin Kurti i ekstremisti, to je da Srba nema. To je da Srbi ne mogu da žive na Kosovu, da budu proterani i da na taj način taj projekat Velike Albanije oni realizuju do kraja. Dakle, pre svega moramo da dođemo do mogućnosti da ta dva paralelna sveta, srpski i albanski na Kosovu, makar mogu da žive kao dva paralelna univerzuma u kome jedan drugog ne ugrožavaju. To je zajednica srpskih opština i to je te garancije koje bi dobili Srbi kroz zajednicu srpskih opština. A da onda u budućnosti, protokom vremena, smirivanjem mržnje, tenzija i ove agresije koje je u ovom trenutku ogromna, dođemo do toga da se ta svest neka probudi i pojavi, gde mogu onda Srbi i Albanci da sednu pa da se dogovore kako će dalje normalno da žive jedni sa drugima. To je jedini način. U ovom trenutku, u ovoj mržnji koja je ogromna, gde je ogroman značajan broj albanskog stanovništva ekstreman, nažalost, i dalje prema Srbima. Pa kakav mi sporazum, kakav mi dogovor, kakvo mi rešenje, o čemu mi pričamo uopšte, kakav Brisel, kakav vaš, mislim, ko nama može bilo šta da garantuje u ovom trenutku? Pa vi vidite, mi govorimo o tome da Amerikanci u ovom momentu ne mogu da izađu na kraj s jednim Albinom Kurtijem. Pa kako će bilo ko drugi, kako će Srbi na bilo koji način da garantuju svoje prava, ma ko da im potpiše i da kaže evo to je to, to je dogovoreno, da sutra neće biti skršeno, da Albanci neće sve pogaziti već sledećeg dana. Dakle, ambijent u kome se tamo živi je takav da mi ne možemo da imamo nikakvo poverenje. I dok se to ne bude dovelo u nekakav red, dok ti ljudi ne budu shvatili da moramo da živimo zajedno, da je i za Albanci i za Srbe ključ da otvore mogućnost za saradnju, za razumevanje, za neke kontakte koji će da budu u korist svih. E, to će biti taj trenutak u kome ćemo mi onda moći da sedemo pa da pričamo o političkim dogovorima, o realizaciji sporazuma, o tome šta su rešenja. A naravno, da je od najznačajnijih interesa za Srbe da se vrate u jednoj što većoj meri, jel tako? Jer to je ono o čemu valjda svi pričamo, jer želimo da Srbi na Kosovu i Metohiji mogu da žive tamo odakle su, tamo gde su rođeni i tamo gde žele da budu većina, verovatno, od tih ljudi koji su morali da napuste taj prostor. Da, upravo ste. Gospodine Barat, šta je sledeći potez zapadnih partnera? Da li Srbija može da očekuje nove pritiske i šta smemo, a šta ne bi trebalo da uradimo? Poučen iskustvom, da, plašim se da ćemo i mi trpiti pritiske, iako se odustalo od onog već ustaljenog narativa obe strane da se uzdrže, iako mi ne radimo ništa. Znači, mislim da mi u ovom trenutku jasno smo rekli, čuli smo od Vašingtona, čuli smo od Gabriela Escobara, čuli smo od Eric Cholet-a, čuli smo da je osnivanje zajednice srpske opštine prvi korak, znači mora prvo se primeni sve ono što smo dogovarali, pa tek onda da se pristupa novom sporazumu. Jer čemu služe novi sporazum ako stare nismo ispoštovali, a sad već ima puno njih koji nisu ispoštovani. Negde mislim da, uprkos svemu tome, pre svega zbog stava Berlina, mi ćemo i dalje trpiti pritiske,
ali se nadam da će ovaj put ipak tas na vagi pritisaka prevagnuti, da će veće pritiske trpiti Albin Kurti, da će političke elite na prostoru Kosova i Metohije morati da se povinuju pravilima Sjedinjenih Američkih Država, ali na kraju kraja oni su im jedini garant trenutnog njihovog statusa. I ukoliko ih oni napuste, ja mislim da je Albin Kurti uradio veliku stvar za nas, pokazao je, ako ništa drugo, bar političkim elitama u Vašingtonu, da su pogrešna karta na kojoj su igrali, jer ne poštuje ono što su oni od njega tražili, a ja mislim da to političke elite u Vašingtonu ne cene i mislim da na to gledaju vrlo loše i da će konačno shvatiti da smo mi jedini pravi partner na Balkanu sa kojim treba se dogovara. I tu negdje ja ne verujem u teorije zavere, ali znam da uvijek kada postoji jedan plan, postoji i drugi plan. Ukoliko je postojao jedan plan, kao što je to nezavisno Kosovo, isto tako uvijek stoji drugi plan, gde bi ceo ovaj region bio mir, organ tog mira bio Beograd. Mislim da ovaj drugi plan trenutno izbija na scenu i da će doći do svetla i da će on biti glavni adut i glavni plan Vašingtona. Ostao sam dužan, samo malo se ispravim, rekao sam duplirali se plate, pogrešio sam 50%, treba sam da kažem, su plate negdje uvećane lekarima kod ova uvećana, a da se na dodatke izlazi na nešto malo više, da ne bude sam pogrešno plaćen. Da, da, da. Možemo li da očekamo formiranje zajednice srpskih opština do leta ove godine i da li možemo da očekamo da će biti formirana po briselskom sporazumu kako je i potpisan? Ja u ovom trenutku ne mogu da vidim da će to se desiti u tom okviru, jer čini mi se da Albanci, bez obzira koje političkoj opciji pripadaju, oni odu sedno razgovaraju u ambasadu i kažu da, mi ćemo to raditi da bi došli na vlast. Ali suštinski, mislim da samo kupuju vreme i da ukoliko dođe na vlast, ponaša se isto kao Albin Kurti. Da podsjetim, Albin Kurti nije došao na politici da će dovesti do krajnjeg priznanja Kosova kao samostalne države, već je došao na politici borbe protiv kriminala, borbe protiv korupcije, ekonomskog osnaživanja Kosova i infrastrukturno izgradnje Kosova. Šta je od toga uradio? Nije ništa uradio. Krenuo se mržnjom, krenuo se napadima i postoji još jedna velika opasnost. Albin Kurti sebe vidi kao ujedinitelja svih Albanaca i tu mi imamo prostor za saradnju koja se jeste manifestovala u saradnji sa Edijem Ramom, jer čak ni u Tirani nisu zadovoljni sa njegovim političkim dejstvovanjem. I mislim da nam je to prostor da pokažemo da mi ipak sa Albancima, kao što je kolega govorio, možemo normalno da sarađujemo, a kako ćemo to pokazati kroz trgovinu. I od 1878. mislim da postoji ta njihova agenda i politika proterivanja Srba sa prostora Kosova i Metohije, kada su se povlačili, s obzirom da to nismo uspeli tada oslobodimo, kada su se povlačili, povlačili smo Kosovo proterivali. Nismo oslobodili, ali smo morali da se povučemo. Mislim, formalno pravno, sporazumimo na kraju, nismo. I tu smo od tad Srbi koji žive. Na Berlinskom kongresu. Na Berlinskom kongresu, tako je. Pa da, od Berlinskog kongresa do Berlinskog procesa. Jeste. Negde se krećemo ovih 150 godina tom nekom linijom. I uvek nam je Berlin problem. Jeste, i negde se vrti ta priča u tom krugu, da. Jeste. Imamo još nekog na telefonskoj liniji, izvinite što vas prekidam, evo, ajmo još jednog da uključimo i nemamo više vremena. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Molim vas, ako samo mogu, možda nije direktno vezano sad ustoje, sam se kasno uključila, ali samo da pročitam vam nešto što ja godinama trpim i ćutim, evo sad mi je došla prilika. Kaže, u vezi sa sudom u Hagu, sudi i izvestioce, evo, samo ću vam par rečenice reći, u Hagu postavljeno je pitanje da li je proglašeno samostalnost za Kim u suprotnosti sa međunarodnim pravom. Odgovor na to pitanje glasio je da nije u suprotnosti sa međunarodnim pravom i to isto je mogla da uradi svaka teritorija Kosova i Metohije. Ali postoji rezolucija 1244 koja to pravo reguliše. Znači nije sudija izvestilac rekao da je to legalno i da je u redu što se on proglasio nezavisnost. A što naši ne znaju, ili su možda ovi fašisti kako znaju da odcepe list pa da bace, moguće i to. Neka uzmu tu rezoluciju, neka pročitaju i vidjet će da doslovice, ja sam vam citirala kako je čovjek rekao. Ja taj dan nisam makla pored televizora sam bila i sve sam to zapisala.
Eto. Hvala i vama i samo naprijed da idemo, da ne dozvolimo da nam kroje ovi fašisti našu budućnost, a drugo, neka vode Šiptare sve u svoju zemlju, veće su mnogo i neki vide sa kim će imati posla. Hvala i hvala vam mnogo i doviđenja. Hvala i vama, hvala. Evo, čuli smo, gledateljka je zapamtila šta je rekao specijalni izvestilac. Moram, evo, možete na kraju, nemamo još puno vremena da prokomentarišete gledateljku i samo za kraj da vas pitam šta ćemo dalje. Šta sada mi kao država smemo, a šta ne bi trebalo da uradimo? Pa mi ne smemo da odustanemo od borbe i da se do kraja borimo za ono što je nama od najvažnijeg interesa, a to je odbrana Kosova i Metohije svakako na mestu broj 1. Tu nema nikakve dileme. Da ja sad ne ulazim u ta obrazlaganja zašto i kako i koje znači Kosovo za srpski narod i za svakog Srbina, bar bi tako trebalo da bude. Tako, a jeste, u ogromnoj većini svaki Srbin će vam to reći. Tako da, mi moramo da nastavimo da na jedan pametan i mudar način se borimo u ovako nepovoljnim okolnostima, da se možda malo manje busamo u grudi i da parolama pokušavamo da branimo Kosovo, da ga više branimo tako što ćemo da razumemo tu celu priču, da pokazujemo ljubav prema Kosovu i Metohiji, prema Srbima koji tamo žive, da imamo ozbiljnu odgovornost prema onome što činimo i kako se postavljamo u toj priči. Posebno to važi za onaj deo političke strukture Srbije, partija koje zloupotrebljavaju priču o Kosovu zarad nekih svojih jeftinih poena. Jer ovo je situacija u kojoj je nama toliko mali prostor da mi možemo samo ako imamo dobru strategiju, jasan plan i ako se držimo njega složno da izađemo iz ovoga, a da zaštitimo ono što moramo da zaštitimo od najvažnijih interesa Srbije i srpskog naroda. Meni vaš predlog, gospodine Gariću, mnogo lepo zvuči, ali mislim da teško može da se... Pa teško je sve. Šta je lako, mislim, u životu? Mislim, vi kad se rodite, pred vama je gomila izazova, je tako? I ovo je jedna od takvih situacija. Država Srbija kao najveći izazov kroz vekove ima priču o Kosovu. I nema odustajanja. I to će da traje, to će da bude proces. Ne smemo to da gledamo kao nešto od danas do sutra, pa do kraja ove godine, pa ne znam ni ja, da se to konačno kao reši. Pa neće to da se reši. Svako rešenje će da predviđa dalju borbu. I svako konačno rešenje će biti nastavak borbe za Kosovo i Metohiju i na Kosovo i Metohiji. Dakle, da zaboravimo, mi laka rešenja. Tu nema lakih rešenja. Biće samo jedna borba ozbiljna. I zbog toga je stvar laka u stvari. Kada vi imate takvu viziju, kada na taj način posmatrate stvar, pa onda nije ništa teško. Jednostavno, shvatate da je to nešto što je naša generacija preuzela od generacija pre nas i što mi ostavljamo generacijama posle nas, našoj deci, da nastave da se bore. I da u nekom trenutku, nadamo se svi, dođemo do toga da u nekoj budućnosti, nadamo se ranijoj, dođe situacija dotle da mi možemo da kažemo da se na prostoru Kosova i Metohije narod koji tamo živi, i srpski, i albanski, i svaki drugi, nalazi u mogućnosti da živi normalne živote dostojne ljudi na ovom prostoru. Eto, to je to. A država Srbija i ova današnja i neka sutrašnja će morati da se bavi tom temom i da snosi sav teret onoga što mora da nosi. Tu nema nikakve dileme. A mi smo tu da pružimo podršku. Gospodine Barat, za kraj. Pogrešno je postavljeno to pitanje pred Međunarodnim sudom. I to je sve već znali, nije loše da postavljamo. Znači, pogrešno je postavljeno pitanje. Takav je i odgovor. Šta možemo da radimo? Možemo samo da se borimo i ne smemo da odustavimo naših nacionalnih i državnih interesa, jer nas na to veže istorija, a obaveže nas budućnost. Dobro. Hvala mnogo što ste bili moji gosti. Srđan Barat, Centar za društvenu stabilnost, Miloš Garić, Kosovo online. Budite sutra sa nama. U isto vreme čekamo vas na jedinoj gradskoj televiziji Studio B. Prijetno.